Ćao drugari, ćao familijo, rođaci, rodbino i td. Znate da sam bio na moru, znate sve, ali očekivao sam kad dođem kući da ću da nastavim sa ludovanjem. Došao sam, to jest 2 dana pred put, ja osetim u levoj nozi u visini lista kad hodam neko zatezelj. Ja reko nešto me u vodi aknulo, čapilo me i reko malo iskuliram i to će da nestane. Došao ja u nedelju kući, u nedelju uveče stavio led, budim se u ponedeljak, nema efekat taj led što sam guro u nogu. Ništa, ja bio na posao, došao, stavio led opet, pa uveče, i nema to efekta ništa, nula. Ja reko, utorak ja odo kod lekara i odem ja u bolnicu kod vaskularnog hirurga. Kaže, ništa, uradit ćeš Doppler krvnih sudova. Ja uradim od tabana do butine. To je kao vuče nešto. Uradim ja taj Doppler. Kaže, imaš duboku vensku trombozu. Ja rekao, da li mogu? Da li ima nešto što ću ja u svom životu da zaobiđem ili svaka glupa bolest mora da me zakači? Ali ništa. Pošto poznajem nekog nekog profesora u Beogradu, odem i do njega, moram da uradim razne analize kako bi video da li sam ja to zaradio od mog udesa, da li je to genetika, šta je, i onda sada idem sve to da proverim. Pošto ja u životu sam zaista prošao dosta, molit ću vas sve da ispod ovog klipa napišete šta bih mogao da vam pričam u sledećem klipu. Naravno, i neki pozdrav za neko. Tako da, drugo ostalo, sve znate šta treba da radite. Ono like, share, subscribe, čuda da me pratite i to. Ako želi, ako neko želi da priča malo više o venskoj trombozi, i taj klip mogu da uradim, nikakav problem, kao i svaki do sada. Šta da vam kažem, sem da ljubi vas, bata, ćao.